Sinoć je pala dobra kiša, treba nam još, ali bit ću zadovoljna i sa ovim. I izvadila sam krompir sa jedne gredice, u pitanju je krompir za upotrebu sada preko leta. I ta gredica mi je potrebna kako bih odradila smenu kultura. Ja sam tu gredicu sada pripremila. Krompir je bio na malčiranoj gredici, a ne na permamodelu. Što znači da kada sam izvadila krompir, ja sam morala da pripremim tu gredicu, da je kratko obradim i da kreiram permamodel. Permamodel je kreiran, stavila sam kabasti materijal, na dno malo svežeg otkosa i odozgo seno. Seno je dobro vlažno, što će pomoći da biljke brže klijaju, a takođe je i zemlja vlažna, što će omogućiti da ova smena kulture dospe na vreme. I sada idemo sa sadnjom. Ono što stalno govorim jeste da je praksa jedini učitelj i da jedino praksa može da vam pokaže šta je tačno, šta nije, i stalno u praksi pobijam sve one silne tabele koje dobijate, kao što je biljke koje se slažu i biljke koje se nikako ne slažu. Dakle, dobre i loše komšije su tabele koje ne funkcionišu, odnosno u praksi pokazujem da te tabele zapravo jesu negde napisane bez jasne provere, zbog toga što ja odlično uzgajam krompir upravo uz suncokret. Po tim tabelama krompir i suncokret se nikako ne smeju kombinovati, a u podnožnju ovog suncokreta je izrastao odličan krompir. Dakle, poruka je da se potrudite da sami testirate te tabele, da eksperimentišete, da stalno istražujete, zato što će rezultati da vas iznenade. Krompir spada u prvu kategoriju plodoreda i po nekom redu iza njega ide druga kategorija plodoreda. Ali mi to možemo da uradimo tek krajem avgusta, onda kada vadimo krompir koji će stajati u skladištu, zbog toga što druga kategorija plodoreda uglavnom ne podnosi ove visoke temperature. Najbolje iza krompira ide matovilac, to je nekako u smeni pokazalo se kao najbolja kombinacija. A sada, nakon vađenja krompira za upotrebu tokom sezone, ja ću posejati mahunarke. Mahunarke koje se sada seju su niske boranije, ali može i visoka boranija kao što je jerusalimska puterica, koja ima veoma mnogo kraći rok vegetacije, nekih 100 dana, pa će dospeti za berbu. Ali takođe ja ću i da posejem crni naut. Dakle, naut je seme koje želim i da obnovim, a takođe dospeva za berbu za nekih 100 dana. Pored niske boranije, ja želim da iskoristim ovo podnožje suncokreta i ubacit ću luk. Ovo će biti poslednji turnus crnog luka u bašti i to će biti mladi luk sa jelo negde za nekih 30 dana. Luk sadim u podnožju suncokreta zbog toga što je u pitanju rana prolećna kultura i njemu je potreban hlada i ovaj suncokret će održavati vlažnost. Dakle, dovoljno je samo da poubadamo luk u permamodel, ne treba dodatna hrana, koristit će ono što je ostalo od krompira. I sada je ovaj luk posejan, samo ćemo da navučemo preko malu količinu sena, znači dovoljno kao da postavite jednu malu zavesu i na taj način će se održavati vlaga i vaš luk je zaštićen. Ja svake sezone pomeram granice turnusa i stalno istražujem koliko mogu da idem daleko u sezonu, odnosno koliko turnusa niske boranije ili visoke boranije mogu imati tokom sezone, jer vrlo je lako čak i zaštititi jednu gredicu ukoliko se desi mraz. Negde krajem oktobra može se desiti neki manji mraz, a nakon toga se nastavi jesen predivna, pa čak se desi da i tokom zime nemamo neke niske temperature. Dakle, ovo je sada
jedan od poslednjih turnusa boranije. Želim da obogatim tlo zbog toga što će azot koji ostaje iza mahunarki, makar ubrala samo 3 mahuna sa njih, biti dragocen za ovu gredicu i pripremit će je za narednu sezonu. Ovako je završena ova gredica setvom visokih i niskih boranija. Možete da pogledate link setva poslednji turnus niske boranije u bašti. Ona je već nikla i fino se razvija. Samo malo pokrijete ovo gnezdo kako bi ona mogla da probije. Na taj način je sem zaštićena. Na ovoj parceli želim da ubacim cveklu, odnosno imam jednu gredicu koja je u zastoju i želim sve sadnice koje se nalaze na njoj da prebacim na permamodele i upravo sam pripremila sadnice cvekle. Sve o načinu presadnje cvekle imate u videu na YouTube kanalu, ali želim da vam pokažem i sledeće. U ovaj permamodel je ugrađeno sve što sam skinula s krompira. Krompir je izvor magnezijuma i azota i o tome kako možete da upotrebite resurse oko sebe pogledajte u epizodi Biljna tekuća đubriva i ovaj će krompir učestvovati u ishrani tla svojom postepenom razgradnjom. Ono što želim da vam kažem da je sve oko vas resurs, da morate da učite o vašoj okolini, da prepoznate biljke i da znate koju biljku možete kako da upotrebite. Evo ja sam već pripremila male rupice ovde u permamodelu gde ću da ubacim cveklu, već sam počela presadnju. Ja sam pripremila i male i velike sadnice cvekle. Evo ovo je nešto veća sadnica cvekle koju ću sada da ubacim. Dakle, ona se samo ubaci dublje u model i oko sebe već ima dovoljnu količinu malča. Dakle, ovdje ćemo imati niske boranije, visoku boraniju, leblebiju, odnosno naut, cveklu i luk iza krompira.